Poštovani sugrađani, vama i vašim porodicama čestitam novogodišnje i božićne praznike. Želim vam da narednu godinu provedete u dobrom zdravlju, radosti i porodičnoj sreći. Predstojeće praznike provedite sa porodicom u krugu onih koje najviše volite, da sa njima podelite sve što nam život i nova godina donose. Poželeo bih vam da u sebi, svojoj porodici i prijateljima pronaćete snage za sve izazove koji postoje. Zajedno ćemo nastaviti da naš Mladenovac činimo boljim, sigurnijim i lepšim mestom za život. Nećemo se štedeti jer sve što radimo ostavljamo u nasleđe mladima koji su budućnost ovog grada. Praznici su vreme kada na poseban način postajemo svesni koliko smo svi bliski, a u svakodnevnom žurbi mi retko to činimo. Upravo podrška bližnjih i pouzdanost prijatelja nam ulivaju sigurnost u sebe i želju da im damo više nego što smo dobili. Dragi Mladenovčani, srećna vam Božić i nova 2019. godina. Živaj! Zahvalio bih se svim prisutnim medijima što su danas došli u opštinu Mladenovac. Takođe, svima bih poželeo, obraćam se prvo medijima, puno zdravlja, porodične sreće, dobre saradnje između novinara, još bolja saradnja između medija i opštine Mladenovac u 2019. godini. Želimo da svima pružimo ruku. Ova godina je bila dosta, kako bih rekao, ozbiljna za sve nas. Nastavili smo da radimo u jednom tempu koji smo još predvideli sredinom 2015. godine. U sledećoj 2019. godini za građane opštine Mladenovac biće dosta investicija, biće dosta ulaganja u obrazovanje, socijalnu zaštitu, infrastrukturu, kulturu, sportske manifestacije. Trudit ćemo se da opravdamo poverenje građana i da još kvalitetnije i, rekao bih, transparentnije prikažemo svim našim građanima način na koji radimo. Podsetio bih da uvek može bolje, uvek je potrebno više, nećemo se vraćati u prošlost, ali želimo da, eto, istaknemo jednu veliku posvećenost, jednu veliku želju svih ljudi koji vode opštinu Mladenovac, da 2019. bude bolja u svakom pogledu nego 2018. Još jednom svim prisutnim medijima bih se zahvalio što su ovde danas i nadam se još boljoj i uspešnije saradnje u 2019. godini.